Das ist ein Pa nišan je jebote, nišan je, pa šta radi? Pa ne, već stane luka, ukoči se i tako jelo. Dve opce sa luka, ovo pogaća sve. I ovo je ostavio bedre. Pa ne, ne, ne može, ona će ti ide šta god da je. Ona će to, ja sam čak mislim malo jače da se privući. Jer ona nikad nisam mogu da stane tu. Pa lepo. Dve je sad, dve je. Thank you.